Ajde sad da vidimo da li znaš. Yay! Alekić, ajde još jednom sad nazad. Ajde sad požuri, čekaju te druga deca. Pusti sad nju. Bravo! Ajde, vozi malo volan. Bravo! Hoću. Ej, šta si ti sad vozio prvi put? Jesi nekad ranije išao na monkey bars skroz do kraja? Ne. Sad si prvi put vozio monkey bars do kraja.